Ko bi rekao, Anabela Atijas ne krije da ne može da podnese Marka Miljkovića, dečka svoje ćerke Lune, a kako Alo ekskluzivno saznaje, njihov sukob datira još od pre 10 godina, kada je DJ iz Brusa na sve načine pokušavao da smuva poznatu pevačicu. Naime, kako saznaju od izvora bliskog Miljkovića, Lunin dečko je nakon učešća u prvoj sezoni Velikog brata i kratkog angažmana kao voditelja emisije Zvezde Granda, na sve načine pokušavao da zadrži popularnost, pa je čak muvao i Anabelu, misleći da će preko nje dobiti medijsku pažnju. Marko je nakon što mu istekao voditeljski angažman svim silama želeo da bude popularan, da gostuje po emisijama i da se u njemu što više piše. Dok je bio u vezi sa Enom Popom, mediji su im poklanjali pažnju, ali to se promenilo čim su njih dvoje raskinuli. Tada je shvatio da mu treba neka popularna devojka pored sebe kako bi i dalje bio zastupljen u medijima i kako bi se pisalo o njemu. Priča izvor blizak Miljkoviću za Alo i dodaje da je DJ tada bacio oko na Anabelu Atijas. U tom periodu Anabela je bila u realitiju Veliki brat u kojem se visoko plasirala. Marko je često bio u kontaktu sa ljudima iz produkcije tog realitija i tako je i upao na jednu žurku gde je bila i Anabela. Čim joj je video, prišao joj je da se upoznaju, da je čestita na plasmanu i odmah je počeo da je muva. Njoj je u početku to bilo zanimljivo, ali je shvatila Markove namere, te mu je na fin način objasnila da ima momka i da on ne zanima. Priča izvori dodaje da to Miljkovića nije obeshrabrilo. Ubrzo je nabavio njen broj telefona, te je svakodnevno slao poruke i obasipao je komplimentima. Pisao je da je mnogo lepa i da ne sme da propusti priliku da budu zajedno. Toliko je bio uporan sa pozivima i porukama da ga je pevačica čak i blokirala. Kada je video da tako ništa ne postiže, pokušao je da izlazi na mesto na koja ide i ona, ali ga je pevačica uporno odbijala, jasno mu stavila do znanja da je ne zanima. Priča izvori dodaje da je Atijasova vrlo brzo prozrela Markove namere. Možda bi Anabela pala na njegov šarm i priču da nije saznala Miljkovićeve prave namere i da želi samo da iskoristi zbog popularnosti. Marko je bilo veoma teško što je dobio korupu od nje i što nije uspeo u svojim namerama i posle tog fijaska dugo se nije pojavljivo u medijima, kaže izvor za Alo i dodaje da je Miljković znao da će imati velike probleme sa Anabelom kada je počeo da se zabavlja sa Lunom. Marko je bio svestan da neće imati dobar odnos sa Anabelom ako uđe u priču sa njenom ćerkom, a tako je i bilo. Atijasova je od početka njihove veze bila protiv i nije ih podržavala, ali niko nije znao pravi razlog. Anabela je često navodila da Miljković nije za Lunu jer je koristi, a znala je i kako jer je upravo to osjetila na sopstvenoj koži. Međutim, ona to nikada neće reći svojoj ćerki da je ne bi povredila jer bi bilo strašno da se zna da je nekada Marko muvao nju, završava priču za Alo. Izvor blizak DJ-u. Ovo je samo jedan deo istine o Anabeli i Marku Miljkoviću. Da li će još nešto procuriti u javnost, ostaje da vidimo. Naravno, vi ćete na vreme biti obavešteni.